Gde idemo? Idemo u Kejtin restoran da rezervišemo sto za večeras. A zašto? Mami i tati je godišnjica braka. Počastit ćemo ih picom za večeru. Volim picu. Ja ne volim picu, ali volim čokoladu. Šta je ovo? Šta je bilo, bako? Šta nije u redu? Kejtin restoran je danas zatvoren. Piše da je na godišnjem odmoru. Nebesa, to onda znači da... Nema pice. O ne, mama i tata su se radovali večeri. Šta sada da radimo? Imam odličan recept za testo za picu koji mi je dao gospodin Pjaca. Zašto mi ne bismo pripremili posebno večeru za godišnjicu? Da ispečemo picu? Pa, nije isto kao i izlazak, ali bilo bi zabavno. Ja ću biti kuvar Max. Mislim da je bolje da prepustiš kuvanje baki. Ali možeš nam pomoći da pretvorimo kuću u restoran na jedno večer. S menijima i otmenim salvetama i... Možda čak ne govorimo gospodina Pjacu da otpeva pesmu za mamu i tatu. Maksov i Rupin restoran. Sviđa mi se. Čim se vratimo nazvaću gospodina Pjacu, sigurno neće imati ništa protiv. Jupi, jesi li čuo, Makse? Naš sopstveni restoran. Sva sreća što mama i tata popodne nisu kod kuće. Biće baš zabavno iznenaditi ih posebnom večerom. Kad smo kod iznenađenja, gospodin Pjaca je rekao da će rado pevati za vaše roditelje tokom večere. To je sjajno, bako. Pripremit ćemo zaista posebno večer za njih. Spreman sam da napravim picu. Znam da želiš da pomogneš, Makse, ali baka je zadužena za picu. Mi ćemo da ukrasimo kuću, tako da izgleda kao restoran. Ali stvarno želim da oblikujem testo. Kapa ti je odlična. Ne brani kuvaru Makse. Napravila sam mnogo testa za picu. Čak sam ti odvojila komad za igru. Hvala, bako. Prvo moramo da postavimo sto, molim te. Dobro. Zapamti, viljuške idu na ovu stranu, noževi idu na onu stranu. Na drugu stranu, Makse. Tako, možeš li da doneseš salvete iz kuhinje? Mogu. Predivno. Makse! Pitam se zašto mu toliko dugo treba. O, Makse! Makse, trebalo je da mi pomažeš. Pomažem. Pravim oblike. Vidiš? Krug. Odlično, Makse, ali moramo nastaviti da uređujemo restoran i spremamo iznenađenje. Aha. Ovde je sir. Dobro, hvala, Makse. Sada moramo da napravimo menije. Šarene menije. Sad to nije zabavno. Jeste. Počet ću da crtam sledeći, dok ti obojiš ovaj. Može? Može. Nema crvene. U kuhinji je kutija s bojicama. Idi da pitaš baku. Dobro. Tako, prelepo. Gde li je Maks? O, Makse! Vidi, bako, napravio sam kvadrat. Pa pravi si kuvar. O, moja kuvarska kapa. Tako je moj dato da kuva. Mislim da je ovo tvoje. Trebalo je da mi pomažeš da obojim menije, Makse. Pravim oblike. Sad ću napraviti trougao. Samo mi treba moj